Zdravo družino, kako ste? Da li ste dobro? Da li ste spremni za jednu avanturu? Danas vas ne vodim do Sahare, ne vodim vas ni do Afrike, ni do piramide. Vreme je da se u avanture leteće gitare ide. Ko je za, neka da aplauzi brisak. Kaži A, kaži I. Ovu igru igramo svi. I kaži A, kaži E. Sve što trebaš za igru samo osmehe. Hajde, pokaži mi gde su oči. Daj da vidimo gde su okice, pokaži. Tako je. Hajde, prstom mi pokaži nos. Te nosić. Ej, nemoj neko da je slučajno malo ovako. Hajde, hajde, ruke podigni visoko. Ajmo svi, ajmo 1, 2, 3 i kaži A, kaži I. Ovu igru igramo svi i kaži A, kaži E. Sve što trebaš za igru samo osmehe. Ajmo daj, ritam, daj, daj. Drži tako jedno 3 dana. Hajde, ti potapši kolena, ajmo tapši kolena. Dakle, hajde, hajde, ruke podigni visoko, ajmo svi, ajmo 1, 2, 3 i kaži A, kaži I. Ovu igru igramo svi i kaži A, kaži E. Sve što trebaš za igru samo osmeh. Samo osmeh, Da čujem taj osmeh, družino. Jedan aplauz za vas, bravo drugari. Vreme je za drugara koji ima dara. Leteća gitara je dobila milion nekih snimaka i pogledala, drugari su poslali i rekli: želim ja da sviram gitaru. A ovo jedan kaže: ja želim da sviram violinu. Neko bi da bude fudbaler, neko bi da svira gitaru, neko bi da bude kao vaša učiteljica. Drugari, da vam nešto kažem, vi, svako od vas ima neki dar. Negujte taj dar, budite vredni i uporni, nemoj nikad da odustajete u životu. Kao što mama kad zaljeva bakavano cveće, tako vi trebate taj dar da poraste pa jednog dana. Onda vi zovete mene da ja dođem kod vas na koncert, jel to važi? A sada, molim vas, sklopite oči, jer na binu izlazi jedna prijateljica koja nije dunja, nije trešnja, ona je uvek višnja. Jel tu negde? Jeste, izvoli višnja, aplauz za nju. Da. Vreme za drugara koji ima dara. Oda, evo je. Kakav dolazak na binu, to je moja prijateljica i vaša višnja. Kako si danas? Dobro. Može jedan aplauz za drugu višnju. Da te pitam nešto, koliko sad nemaš godina? 7. Pa nemaš 7, jel? Imaš 8? Ne. A imaš 7? Ne. 6? Da. Aplauz za iskrenost. Sada, vreme da upoznate još jednog drugara koji ima dara, zove se ovako. Nikad Đoković, uvek Novak. Dajte aplauz za njega, molim vas. Ja ćemo da čuskamo. Molim vas, da je aplauz za bubnjara. Čovjek ovih dana potpisao umestačavanje novca za Rolling Stones, da? Inače, jednog čiki iz te grupe Rolling Stones je danas rođendan. Taj se zove Keith Richards i svira onu pesmu. Dobro, čuće ovo navnika. Da. Novače, da li si spreman? Ako jesi, da vidim, jel si odrio brkove? Pošten čovjek Novak, idemo sve. Čekaj, broj. 1, 2, 3. All
svoju publiku, moće. Hoćeš i da baciš palice? Nemoj da bacaš palice, čekaj. Još jedan aplauz, molim vas, za Bogdana i za našu Višnju. Mislim, hoću da vam kažem sad ko ima dara. Trenutno tražim u publici nekog. Ko ima dara za... Dino... Sauruse! Čekaj, da vidimo. Ko zna sve o dinosaurusu? Ko je taj stručnjak? Evo ti, devojčice, dođi. Ti. Kako sada dođe za robismovi, čovječe? Ajde polako. I jedan dečak mi treba isto, ajde. Evo ti. Brigo, ovo što iznete. Da, pa tako se to radi. Dobro, stanite ovdje da se poznamo. Ovako. Kako se ti zove? Lena i... Mija! Dobro, Gari, ne moramo da se deremo. Kako se zoveš još jedno tiho? Mijot. Vidiš? Kako može da se dogovorimo za čas? Da. Slušajte, da li želite da čujete nešto novo o dinosaurusima? Reci ti nama, prijateljice moja, ko je tvoj omiljeni dinosaurus? Ima li neki T-Rex? T-Rex. Da, i onaj njegov brato tetke Spino, Saurus. i onaj Bronto, Brontosaurus. i Leno. Dobro, a ti će sad postati Lenosaurus kad nam objasniš šta se dogodilo dinosaurusima i kako su oni nestali. Da čujem. Tako što je pao meteor. Odakle? Od neba. Gde je nebo? More. Jel gore? I onda šta se dogodilo? I onda se oni umrli. Je li istina ovo, druže? Da. Ovo je roga pomoć prijatelja. Dođi ovdje, stani. Otkud sad dobar dan. Dobar dan. Znaš li ti nešto o dinosaurus? Da. Ne? Ali dobro, stavi ovdje pored mene. Čekaj, druže moj, kaži ti, dopuni ovo, šta se dogodilo o dinosaurusima? Ha? Ima, kaži, ali nešto. Je to istina što je ovo ispričao? Da. Dobro, drugari, ajte vi na svoje mjesta. Svako ima svoju teoriju, pa mi pisamo ovdje 3 dana ovdje oko dinosaurusa. Jeste istina da ide ta pesma. Jeste istina da ide ta pesma koja se peva ovako, a koju vi obožavate. Aurus i... Čekaj. Može sve snage. Aurus. Ajde, DJ, ustanite na nogi da se šmalo razmrdamo. Ajde, daj.
uz rock and roll. Trebaju mi 3 devojčice, leteća gitara, biraju 3 dečaka. Okej. 1, 2, 3, šta je ovo, 4? Ajde, 4 devojčice, brzo ovdje. Samo trenutak, devojčice imamo, dečaci, 1, 2, 3, još jedan, evo, dobro. Malo kao da ima više devojčica, ali dobro, dame imaju prednost, jel? Ovako, drugari, dosta više, dođite ovdje. Stavljamo. Dečaci, pojačajte malo, dečaci. Dosta je devojčice. Ima tu neko brkati, nema. Evo ga, dečko, dobro. Dosta, hvala. Laganu prednost u startu imaju dame, ali dobro, to je tako u životu, jel? Družino, leteća gitara svira rock'n'roll. Vi ste publika i zajedno odlučujemo ko bolje pleše. Dečaci ili devojčice? Da čujem kako navijate sa devojčice. Devojčice, Dobro, a sada brkati dečaci, bit će ljuta borba. Dečaci, stanite tamo. Sklonite se tu ovako malo. Devojčice, stanite iza. Sve devojčice iza mene ovdje. Tako. Ok, pravimo zajedno 3-4 sat i one počinju da igraju. Samo trenutak. Pravimo zajedno. 3. Ček, pa moram glasnije. 3. Čekaj, ne može ovako. Vi ćete bit i bubanj. Daj ritam. Drži. A vi skačete da vidimo ko sad to ritam. Ko je za da bolje plešu devojčice, da čujem? A ko je za da bolje igraju dečaci? Kakva ljuta borba, što se... Čekaj, ajmo još jedna. Ko je za devojčice? Frisak za dečake! Ne, ovo je tako napeto da rješenje može biti samo jedno. Neka bude samo jedno rješenje. Ovako stoje stvari, drugari. Neka bude da je pobedila leteća gitara. Ne mogu ja. Kako ja? Neka bude da je nerešeno. Ruke podignite svi sa bine, a i vi u publici. Da vam kažem nešto. Nismo mi došli ovdje da se delimo. Ne, mi smo došli da proslavimo sreću, da naučimo nove pesme, da sa osmehom otpevamo jednu himnu koju znaju svi roditelji, zato bi sad volio drugare da čute, a neka pevaju mame i tate. Je to u redu? Dakle, drugari, vi tišinčina, a mame i tate pevaju. Vam se dopada ta ideja? Kao ono samo sedi i kao, ja što lepo pevate, ja što lepo igrate, ja? Ajde sam mame i tate. I sve tu postoji jedna stvar.
glavnu pesmu, znaš šta? Postoji jedan onaj čika što kaže ho ho ho. Kako? Ho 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 ho. Rekao mi je deda da mi samo otpevamo, a ko zasluži, on dobija poklon. Kaže deda, malo ne čujem ovih dana, malo kad budete glasno pevali, onda ću vam doneti poklone. Hoćemo mi sad da otpevamo jednu. A znate šta? Mislim, imam ja jednu pesmu, peva se ovako. Ponovi za mnom. To je deda, to je deda, to je deda mraz. Ho, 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 to je deda. Pa sad, nije baba. Pazi, tu se dešava sad drage. Ajmo, daj mi tam. Ajde. Deda, da li si čuo? Ho, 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 ho. Kao na kraju svakog koncerta pita vas, je bilo dobro? Je bilo dobro? Podigni ruke gore. Za kraj pozdrav mi daj. Kaži E. Kaži C. Kome je danas rođendan, neka je srećan. Neka uživa ovog i svakog drugog dana. Kaži ruke gore, podigni. I kaži doviđence! Drugari, molim vas, puno leteća gitara. Lepo prevedite raspust. Slušajte mame, tate, učiteljice i vaspitačice. Znajte da je najvrednije u životu drugarstvo i osmeh na lice. Sa osmehom napred kroz život. Molim vas, leteća gitara. Još jednom, hvala vam roditeljima na saradnji. Hvala vaspitačima i učiteljima na razumevanju. Vidimo se u novoj avanturi. Aplauz za sve nas. Hvala najlepše!